Kaća, sin, dobro večer, tebi. Nisam nikad rekla Kaća, da je... ovaj, čovjek si onoliko koliko možeš da oprostiš. Tako. I nikad. Ne znam, znači sve to... Nikada. Čulo sam nešto, nešto nisam, ovaj, zapamtila nešto. Sve ostalo jesam, sem to. Šta god da je rekla, ja neću više da zalazim u to. Rekla sam, čovjek si onoliko koliko možeš da oprostiš. I ja se bolje osjećam sada kada mogu da popričam sa njom nekad i to je to. Dobro, hvala.